Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Trenutno se nalazim u svom kamionu i vozeći od Slavonskog Broda u Hrvatskoj, kad sam ušao neki 3, 4 do 5 km, sletio je kamion. Vjerovatno je vozač zaspao. Teško je to, ne znam kako je kolega, nisam imao vremena da stanem da vidim šta se dešava. Vidjet ćete u klipu, malo sam snimio. Samo želim da kažem kolegama i svim ljudima koji voze, čemu? Za koga? Za koga se forsirati, ljudi moji? Ništa nije vrednije od vaših života. Naši životi su naši životi. Kamion se slupo, osiguranje, naplatit će. Roba osigurana, naplatit će. Vaš život, djeca, žena, majka, otac, svi će plakat za vama, a gazda će kupiti novi kamion, naći drugog vozača koji će vas zamijeniti. I dakle, čemu? Čemu sve to, ljudi moji? Razumimo se, nemamo potrebe voziti, nemamo potrebe žuriti ni ginuti radi bilo čega i radi bilo čega, bilo šta, ne znam šta je u pitanju, znači žalosno, žalosno. Evo pogledajte sami u nastavku klipa da se vidimo nekim drugim, nekom drugom prilikom. Žalosno, žalosno, ne znamo kako je kolega. Ljudi moji, ako vam se svidi ovaj videoklip, kratki, ali sažet, molim vas lajkajte, preplatite se na kanal, šerujte video u što većem broju i naravno, ostanite uz mene, idemo do kraja. Pozdrav, vidimo se.